I pozdrav i sredicu, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo World of Warships. Ljudi moji, ovaj video i serovci je sponzorisan, tako da nada se da ćete da podržite ovaj video, tako da obavezno, pre nego što krenemo, lupite like, subujte se na kanal, ko nije, možete i vi i senovci da skinete ovu igricu, igrica je free, znači free je igrica, link imate odmah dole u opisu ovog videa, znači prvi link je odmah dole, znači kliknite na link, skinite igricu i koristite kod BOOM, znači BOOM, B-O-O-M, dobit ćete 2,5 miliona kredica, dobit ćete 2 premium broda i dobit ćete 7 dana premiuma. Znači, bit će vam 7 dana premium account. A vi, senovci, idemo sada u igricu. Okej, okay, senovci, evo nas i sad moramo da biramo neki brod, brate. Evo, brate, gledajte ovaj kakav je. Šu, brate, mili, gledaj ovaj kakav je. Ja ću uzem ovaj, brate. Idemo na battle i senovci, okej, okay, krećemo. Da vidimo šta ćemo uraditi, prvi game, znači ovo je prvi game, ljudi moji, da vidimo šta ćemo sada ovde uraditi. Čoveče, jedva čekam, nada se da ćemo pobedimo, brate. Mislim, šta drugo da očekujemo, brate, osim pobede, brate, logično. Okej, okay, čekamo igrače, brate, 20 sekundi, dobro, nikakav problem, čekamo. Evo ga, start battle, to je to. Ajde vidimo kakav je ovaj brod, brate. Oh, šumaturi, brate. Gledajte kakav brod je. Au. Gledaj kako je sve nešto tamno, brate. Pa isti ove... Kako je dobro određen brod, brate, mili. Ideš u djavola. Okej. Okay. Action stations! Dobro. Ne smo tamo, moram da idem malo kod svojih ovamo, a? Okej, okay, vidimo, ovamo se pucaju. Ovamo se pucaju! Okej. Okay. Mi još nemamo dome do tamo. Okej. Okay. Ja idem zovim, ja idem zovim! Oho, evo ga, tamo su iza brda. Iza brda su. Okej. Okay. Čekajmo da li nema nekog ovamo. Okej, okay, nema još nikog. Znači tamo su svi, a? Okej, okay, okreći se, okreći se, okreći se, okreći se. Brote, kako ide brzo ovaj brod, e? Ou, eno ga jedan. Okej, okay, moramo da napunimo, brate. Municiju nisam napunio. Okej, okay, idemo sad. Let's go. Ma dođi, brate! Okej, okay. ne. To je to. To je to. Okej. Okay. Opa. Ajde. Ma bravo. Doj sad ovamo. O, uništen jedan. To je to. GG. Joj, imaju torpeda, brate. Gle. Ladno imaju torpeda, jebote. Ma dođi, brate. Gle, govine, 11 km. Njega ne možda dovatimo. Okej, okay, imamo ih ovamo. Da li možemo onog? Ajde da pokušamo. Da će go pogoditi. Ma tako je, bre. To je to. Ajde sad. To je to. To je to, pogađamo ga. Ma tako je, bre. Okej. Okay. Aj sad. Ma to je to, bre. Opa. Ne, torpeda. Dobre. Ovo je moj. Ovo je gotov, brat. Ovo je nema šta da traži, brate moj. Ajde, puni. Ma to je to. Ovo je kraj, ovo je završio, brate. Ovo je završio. Ne, gledaj što je puca. Ne. Ma gotov je, to je to, brate, GG. Okej, opa, eno ga još jedan. Evo ga ovamo. Okej. Moram da napunim. Ne. Op, dobro, promašio me. Ajde. To je to, brate, koliko kidamo? Ajmo. Rasturamo ovde. To je to. Ne, brate, me ovaj uništio.
Ne. To je to! Pobjeda! Ili pobjeda? Ovo je pobjeda! Ma tako je, Victory! Victory odmah prva, brate! Odmah prva, Victory! Ma to je to, brate! 5431 damage smo napravili. Brate, mili, gledaj koliko smo zlatnika osvojili, 32411. Ekstra, brate. Au, čoveč, ovo je odličan brod, brate. Ovaj brod mi se sviđa, iskreno. E, ajde uzmemo sad ovaj, brate. Ajde, idemo s ovim. Idemo s ovim, da vidimo šta ćemo da uradimo, brate. Ajmo. Ajmo sad, brate. Znači, prvo pa muško, brate, je bilo. Znači, Victory odmah. To je to, brate. A nema, brate, Sane kad igra, brate, to se zna odmah. To je to, GG. Čekamo samo igrače sad. Ajmo. Okej, spremni smo. Ajmo sad da vidimo. Da ćemo sada pobediti, brate. Sad ćemo da vidimo. Okej. Brate, gledaj, brod kakav je. Čoveče. Ja mislim da ovo ide malo sporije, brate. Nisam siguran. Da, dosta ovaj sporije ide, brate. Ali zato ovaj kad rokne, brate, mili. Znači, svi su gotovi. To je to, brate. Brate, gledaj, ovaj dok ima domet, brate. Idi u đavola, jebote. Koji domet ima, brate, ovaj, znači sa ovim kad budemo roknuli, brate, mili, znači, haos, brate, gle ovo. Ej, ide brzo, bre, ovaj brod. Iskreno, mnogo mi se sviđa, brate, iskreno, igrice, jebote. Okej, znači, ljudi, znači, preko linka, obavezno, ovaj, skinite igricu kako bi dobili 7 dana premiuma, dobit ćete 2,5 miliona kredica, brate. Teško, ovo ide dosta brzo, ovo ide dosta brzo, ima nekog bliže. Morat ću ovdje da opalim, da bi stigla raketa tamo. Ajde, molim te, pogodi ga! Za koliko? Okej, aj sad. Sad je gotovo, moje će gubije! Ma tako je! To je to, bre! Ne, u ovu udarim. Ne, to je to, brate, mili, kako smo ga sjebali. Okej, ajde sad ovog. Ovo isto ide brzo. Ovo smo promašili. Okej, morat ćemo ovdje negdje. Okej. Ovo ga pogađa! Smo ga pogodili? Gotov je! To je to, GG! Okej, ima još jedan ovdje. Ajde, pogađaj ga. Pogađaj ga! Loće? Joj, ne seri da nije. Ajde. Sad mora. Ma tako je. To je to, brate, to je to. Ovo je gotov. 10 km od nas, brate. Me zajebavaš. Ma to je to, bre. Okej. Ne. Morat ću prebaciti na drugu municiju. Idemo dalje. To je to, aj sad. Ma tako je. Rikošet, brate, mili. Nema veze. Aj sad. Aj sad je gotov. Brat. Ne. Ne seri. Ajde, puni. Ma to je to, bre. Brate, ali ovo je jak, ali ovo je jak, ljudi! Ovo je dosta jak, nema zjebance s ovim. Mora da begam! Ne smije na ovog! Pomaši! Ne mogu da verujem, brate! Ne, izgubili smo, brate! Uništio me lik, brate. Brate, koliko je jak, gledaj, pola HP-a mu ostalo, jebote. Uzet ću ovaj sad. Sad idem s ovim, ajmo, battle! Odmah, to je to, brat, nema čekanja, idemo odmah u novi meč, bre. Okej, krenuli smo. Šta ćemo sada da uzmemo? A, B ili C, ljudi moji. Šta sada da uzmemo? Ja idem za mojima, brat. Što me briga, brat, što bi ja da se odvajam? Jezda sam ja brz, brat, i to sve, brat, a boš me briga. Ja idem za mojima. Tako je najbolje. Ja bar mislim. Ja pratim mog. Pa šta bude, nek bude, brate. Ali gledajte ovo, brate, kako izgleda. Gledajte ovo, čoveče, kako dobro izgleda! Brate mili. Poslali torpeda, dobro. Pogađaj ga! Okej. Polako. Okej, opa.
Gađite vi avione, ja ću brod! A, brate mili! Oh, ne, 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 ne! Sad sam se sjepo! Sad sam se sjepo, nisam trebao tamo da odem. Ne, gotov sam, možda. Možda i nisam. To je to, bre! Otišao jedan. Samo je oni puca sa leđa. Ne! To je to. Ma bravo, pogodio sam ga, pogodio sam ga. Briga me, begam nazad, begam nazad! Okej, vidim jednog tamo! Uff. Za malo. Okej, postiš jednu. Okej, begam nazad, begam nazad! Uhuhuhu, za malo, za malo, za malo. Brate, dvojice su tamo. Okej. Gađam! Gađam! Aaaa, reloading. Dođi, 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 dođi. Pogodi ga, pogodi ga. Ma tako je, bre. Aaaa, brate mir. To je to, ajmo, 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 ajmo. Gađi ga, gađi ga. To je to, to je to, to je to. Pobjeda, još jedna! Još jedna pobjeda, ljudi moji! To je to, brate. To je to. 19.535, brate. Smo dobili ovih kredica, brate. 1782 damage, pa dobro, nije loše, brate. Nije loše. Svaka čast meni, svaka čast meni. To je to, brate. Ljudi moji, znači, u tri partije dve pobeđene, brate. Šta reći? Nadam se ljudi da ste uživali u ovom gameplay. Ako jeste, obavezno ostavite like sabi.com i ne zaboravite i senovci da skinete ovu igricu jer je free. Znači, free je igrica, tako da link imate dole, znači prvi vam je u opisu. Koristite kod BOOM, znači B-O-O-M, pisat će vam tu na ekranu. I dobit ćete 7 dana premium account, dobit ćete, dobit ćete 2 premium broda i dobit ćete 2,5 miliona kredita, tako da nemoj da propustite to, bukvalno, brate. Tako da i senovci, vidimo se u sljedećem gameplayu, a do tada jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, ćao!